3-4 dana. E pa još 41 km i mi smo na kanalu Čerava. I u 100 km batit se boje i more, slana voda. 100 km do mora. Idemo na more da se kupamo. Ali... Ja nekako ne mogu da provalim koje su ovo stavljene. Ne, ovo je nešto novo, neko novo. Topola je neka sigurno vredno. Topola s tim što su kod nas kanadske topole, a ovo nisu kanadske. A dobro, ali neka vrsta topola, ona traži vodu i brzo raste, brzo sudnu pare. Vrba nije, jel? Nije, kakav vrba. Kakav vrba, jel? A terene za kacanje da se smrzniš. Se smrzniš. Obradi levo ove terene ovamo, ovo zimlje. Ja se izvinjavam ljudima koji ovo gledaju za ove silne kante, ali to nam je pogorsko gorivo što ne radimo. Kogod da pogleda koju sliku ili koji video zapis, vidi makar jednu kantu. Ne može bez jednu. Ne, pa dobro, makar jednu. U Kostanci neće da ih vide. Potrošnja ide po planu, možda i manje nego što je planirano, ali od viška ne boli glavu. Inače, sinoć smo se napili kao zveri. Nismo. Sale je donao jedno vino koje je u stvari antibiotik. Šapuće. A s obzirom da nismo imali recept lekara kako koliko se uzima, mi smo po starom dobrom srpskom običaju uzeli koliko mi smatramo da treba i onda smo se malo zanesvestili. Nikola Šijan, odnosno naš kapetančić, je primetio da sam ja onako pijan zaboravio da zatvorim ventil za vodu za veću šolju. I normalno imali smo prodor vode u brod, kroz WC šolju koji je čist. I dobro da se to desilo, jer smo kontrolom sabirne kade utvrdili da se na kupljenje masnoća u plovku ne došlo do otkazivanja te, dajde kažem, kaljužne pumpe, pa smo onda imali akciju jedno sat i po vremena. Normalno to onako pijani za jebasno, nego smo rekli sutra ćemo kad se istrezimo i onda je Sale na jutro se lepo seo. Na tenane, to lepo oprao, sredio i sad je sve u redu. Eto, to je ta havarija koja će se naći u izveštaju. I u izveštaju, odnosno u ovom zapisu koji će biti na sajtu. A glavni krivac za masnu hranu je Aubekir. Pa ne, glavni krivac za masnu hranu je mast. Ako mene pitaš. Ja se lepo reku roštilji i koske preko ograde. Sad će da stignem u Kostancu, ti da spremiš. Hoću, roštilj ja spremam. Hoću. Sad ćemo nalivače neko i... Nalivače na to. Da se kojim ono jedno jare tvoje. Ej, da smo se setili, mogli smo jedno da držimo na pramcu sve vreme. Čekaj, ja sam ti rekao da doneseš jedno. Moglo je jedno jare na pramcu da bude. Za kolje možda ima veze što je malo. To, znaš koliko to sere? A bre, ja bi ga zaklano dole. Pa to je druga stvar, ja mislim da ga držiš na palubi što on kaže. To sere bre, pa... Pa koliko su ti, koliko su neki jare? Jare, bre, pa punja. Jeli, stave bre. A to? Jare od 10 kilo žive vage, to možda se jede. Kako ne može? Šta malo je? Tu nemaš... Pa imaš kao 20. I kada ga ispreteš, nema 2 kila, znači za dvoje ljudi. Troje, 4, 3 kila, 3 kila imaš. 25 kila jare, 26 kila jare optimalno. Šta će snaći? Inače imamo žiću sa noktima koji su ovako dosta zafarbani. Žiće isprebio prste više puta. Čekaj, daj ti nokat pred otpadanje. I to sve na ovaj čošak. Sve na taj i na ovaj čošak, odvalio je skroz. I tu je. Potrajalo je dva dana dok je žičas kapirao se ne silazi na napred nego unazad. Ali dobro. A čekaj da kažem za onu baržu. Sreli smo čoveka, zove se Gabriel, živi na jednoj barži koja je prepuna malih i velikih pacova. Više velikih nego malih. On vozi žito i tu je bio u Silistri. Čeka je već mesec dana na utovar. Dao nam je da se vežemo čas iz moga plašu vina. On je to hvala Bogu od ručke prihvati i odmah potegu da vidi šta je kako je. E, onda je Žiće izvukao njega onaj uređaj za noćno gledanje i ja gledam, ne mogu da verujem, uz sajlu koja stoji maltene, vertikalno, ide pacov, penje se kotar za nuzlijanu. 340. U životu nisam vidio,
pa smo onda ispostavili neke flaši tanjire na konopce da oni da nam ne dođu. Međutim, veoma uspešno, veoma uspešno. Uspešno je bilo, nijedan se nije pojavio. Vidi, kad Pacu vide mene i tebe, jebi ga s onim sabljama protiv pirata, gotovo, ne dolaze. Inače, ona priča da jedan mora da komanduje na brodu, padne u vodu. Mislim, mi nismo ratna mornarica, nismo trgovačka flota, nismo bela flota, mi smo drugari koji plove. Kada smo se dogovorili da ćemo sve uz dogovor da radimo. Ko šta vidi, neka viče, ja sam par puta napravio ovaj propust, nisam primetio bobu koja je maltene na 10 metara od mene. Sma da gruzem dvogled, gledam, sunčano, lepo, ja ne vidim. Ko je vidi, viče, vidio sam bobu, samo da im šta se vidi tamo. Vidio sam bulu, vište, čamac. Čamac. Eto, to je to. Znači, kogod bude plovio, nek plovi s društvom i nek se opušti. Inače, čuvenih pirata nema. Bilo ih je do pre godinu, godinu i po, tako kažem. E, da. Gabriel, ovaj što nam je dao vez, on je bio inače pirat. Do pre godinu dana, tako rekao. A do pre godinu dana je bio bez posla. Bez posla je bio 11 godina i morao da pirateriše, napada brodove po Dunavu. Njegov gazda koji sad ima, ne znam, 5-6 barži je tako i napravio pare piraterišeći brodove. Tako da, pa jeste, to da mi je rekao, razumeš. Znači, gazda je napravio piratski... Dobit će otkazni čovjek. Neće, dobar je Gabriel. Inače, savi ste toviran po prstima, baš onako piratski. Žao mi što ga nisam slikao. Međutim, sinoć je bio mrak, jutro smo imali tu havariju čišćenje, tako da nismo stigli da oslikamo Gabriela. Ali vidi se, to je jedan namučen čovjek. Posle 11 godina piraterije, to je jako, jako namučen čovjek. Za razliku od gazde, on nije uspeo da se snađe u tom poslu. Nije bre havare, kako havare? Šta biješ od džezme? Nismo imali havariju. Šta smo imali? Pa imali smo, zalepio nam plovak za pupu i nije uključio pupu zbog masi. Kad smo ga malo potopili u vruću vodu i malo usudomijelo, on je proradio i funkcioniše normalno. Znači, to je bio problem. Dobro, dobro, napunio se brod malo vodom. A drugo, problem je što ti koristiš... Što ti koristiš pola flaše... To je taj problem. ...sudomila po šolji. Razumeš, a sa tanjire, da ti ne pričam, ko zna ti bi taj brod, trebali bi da ponesimo jedno 300 kila sudomila da bi ti prosudio. Više ne gori. Inače, juče je bila zanimljiva situacija. Gde pepeljara? Pepeljara, ne znam, ja napolju, kod tebi bilo. Stalno tražite cigare, pepeljare, svaki 5 minuta. Znači, puše, a ne znam ni desim cigare, ni desim pepeljare, ništa. Pa živi su sa pepeljare, evo ko gledaj. Vidiš kako gledaj, kako tresu te pepeljare. Kažite. Ne može da si tresen. Daj, daj, daj. Mi stresamo pepeljare. Inače, ja i Miljan pušimo, a ova dvojica ne puše. I uvek im smetaju cigare i sve im smeta. A Saletu pogotovo smeta što ja koristim prašak za onih, kako zove, tečno za pranje sudova kad perem sudove. Ja ne mogu ručno kon pa da se zapuši slavina. Kad kapetan bude zgasio kameru, organizujemo takmičenje u glasnom podrigivanju i pričanju. Evo ga, priprema se. Šta ne? E li idemo 17? Ja ne podregujem ovo. E li idemo 17? 62. Utišao je, malo je... Lepo ide. Malo je stišao Dunav. Pliva. Idemo 16, 17 do 19. Ne, juče smo išli 16-17 stabilno, međutim sad je Dunav već krenuo da se razliva u razne ade, tako da nismo baš sigurni da je ovo baš matica. Jeste plovni put, da li je matica, to je pitanje. I malo usporili smo kilometar, možda kilometar i pol, tako? Pa ne, nismo. Evo, momentalno idemo 16,2. Dobro, dobro. Juče smo išli i preko 18 u jednom momentu. Da, juče smo i preko 18, što kaže Žiće, išli u jednom momentu, tako da... U ostalom ljudi koji ovo kad budu gledali, nek uzmu kartu Dunava, pa nek vide kilometražu na kojoj smo i na kojoj smo. Sad je 338, recimo. 338, nek vide kako to izgleda, koliko tu ada ima i kako ovde u principu prelepa ovo. Da, to da napomenemo, znači čitajući razne izveštaje i priče u Beogradu, kako to i obično biva, krenuli smo na put i očekivali smo da ćemo ovde vidjeti njive, oranice, kukuruze. Ja nijednu jedinu njivu i oranicu ili kukuruze nisam vidio uz obalu Dunava. Evo, sve je ovakva obala, prelepa.
Znači sve je savršeno, znači obala je takva da se samo poželjeti može. Evo da vas gledamo neki kamp, možda i gusarski, možda i nije. Ne vidimo baš neke čamce, tu je neka malo teža mehanizacija. Pored tog kampa. U svakom slučaju piraterije ima, ali mi nismo naišli na nju, a i kažu nam da su zadnje godine u dve prilično stegli situaciju i da je nema kao što je nekad bilo. Uštrojili su 330 do Černih voda, 30 km još. Ovo je bilo neko kamp naseljen. Da li je gusarsko ili nije, ne znamo. Evo vidimo i kamp Prikolice. Sale bi to mogao sa svog profesionalnog aspekta da potvrdi kakva je. Netlesova. Evo, vredi to Sale nešto? Vredi. Kaže Sale da ona kamp Prikolica vredi. Dunav je prelep, razliva se samo tako. Znači, već definitivno kreće u uticaj delte ovdje. Neće da izoštri, ali otprilike da vidite o čemu se tu radi sve. Znači, Dunav je zaista prelep, pada do Ade. Ja mogu samo da zamislim koliko tu plaže ima kad vodostaj padne. Znači, je rečeno u Prahovu da je otprilike 3 metra viši vodostaj u odnosu na neki prosječni normalni vodostaj. Kažem, mogu samo da zamislim kako ovo izgleda kad voda padne. Evo tamo se vide, vidi drveći kojima se samo vide krošnje. Da, inače, po nekoj teoriji razmišljali smo da mi definitivno idemo po nekom talasu koji, pošto je Prahovo puštalo vodu kad smo mi bili tamo, to je Đerdap 2 brana, druga brana na Dunavu, nizvodna, i definitivno se osjeća taj uticaj celom dužinom. I naša brzina koja je u gornjem toku bila recimo 14-15 km. Dobro, imali smo čelni vetar svo vreme. Imali smo čelni vetar, da, i to treba. I debele talase. Da. Tako da sigurno utiče jedno i drugo, ali Prahovo nam je baš pomoglo. Eto, toliko za ovo uključenje. Sljedeće će vjerojatno biti na Černim vodama ako sve bude po planu, daće Bog. Evo još malo gledate obalu Dunava. Ovo nisu prirodne lepote, ovo je Sale. Zabrana brijanja dok se voda ne nakrca. Da, imamo zabranu brijanja dok se voda ne nakrca. Nije... Meni nisu ni rekli da ima vode. Da, ti si zaboravio kako izgleda brijač. Često si se prošle godine. Sad ću ja neka počišom, ima da stigne u Beograd. Da opasno živi. Ne bi ga pustili na aerodrom. Njemu pasaš u svoju ovakva slika. Jer sve kad bi skinuo kosor, mora da menjaš te slike u pasu? Ja mislim da bi morao. Lepši se.